Koliko puta si rekao, jedva čekam vikend, tad ću raditi to i to, i onda prođe vikend i ništa od toga nisi uradio. Dobroveče i dobrodošli u timov dnevnik borbe protiv stresa dan 5. Razlog zašto preko radnog dana, iako si toliko zauzet, ipak stigneš da uradiš svoje kućne obaveze jeste baš taj vremenski pritisak, taj stres plus adrenalin. S druge strane, vikendom kada imaš slobodno vreme, nemaš vremenski pritisak, nemaš stres i nemaš adrenalin. I zato što nemaš cilj, nemaš tu pokretačku silu, nemaš ono što te vuče da zapravo završiš to što želiš i zbog toga ceo dan ležiš u krevetu ili radiš minimum posla. Ukoliko želiš da kreiramo zajedno tvoj cilj, da kreiramo tu pokretačku silu, da podignemo entuzijazam u tebi kako bi mogao da budeš izuzetno produktivan i ponosan na sebe, pošalji mi poruku i zakaži coaching iskustvo.